Dobro jutro, dragi moji. Evo danas smo se malo poranili zato što ćemo raditi goveđu juhu koja je slovenska klasika. Kogod nije bio u Sloveniji i nije probao goveđe juhe, to je prva stvar koju morate da napravite kad dođete. Znači, što trebamo za odličnu goveđu juhu je govedina, trebat ćemo goveđi rep, goveđa rebra i bočnik. To je ono što najbolje ide u goveđu juhu, ali možete i staviti goveđa kosti i koji god drugi dio govedine, samo ovo se meni čini da je najbolje za juhu. Znači, uz to ide celer, peršun, ide mrkva, žuta mrkva i luk. Sad ćemo mi to sve skuhati. Prvo ćemo uzeti meso, ovako, i ga staviti unutra znači stavit ćemo jedan na rep, stavit ćemo malo više rebara i bočnik. Ovako čić. Ako imate veću posudu, možete i više. I obavezno morate staviti hladnu vodu. Će se sve to kuvati polako. Evo ovako treba da izgleda. Stavit ćemo na malu vatru. Znači, juha će se sad kuvati 3 do 4 sata, može i duže, može i bolje, a mi ćemo kuvati tako da će biti za ručak spremno. Tako da uzmete malo soli, zato ćemo kasnije još soliti. Malo soli. I stavit ćemo malo bibera, crnog, naravno. Evo ovako. I to će sad kuhati. Ali sad smo ulupili luk koji ga trebamo za juhu. Ostavimo malo ovo kosice i napravimo tu križ. I što je sad važno, tako nas je učila moja baka Božena, stavimo ovako na malo vatru i stavimo ga gore. Ovo će malo zapeći luk i dodat ono nešto juhi, onaj dublji okus. To je vrlo važno da napravite zato što će dodati juhi dubinu. Evo sad u to vrijeme ćemo olupiti sve povrće i staviti u juhu. Tako da i u to vrijeme će se naš luk ispeći, ćemo ga staviti unutra i onda ostaviti kuvat i to je to. Evo sad smo naše povrće ogulili, naš celer, naš peršun i naše mrkve. Sad ćemo li postaviti polako. I nek se to sve polako kuva. I evo ovako, naš luk je pečen, gdje ga ovako treba da izgleda. Samo ga stavite unutra. Sad ćemo to kuvati još jedne 3 do 4 sata. Uz to vrijeme ćemo svu onu pjenu koju će se dignuti, ćemo pokupiti i baciti u smeće i onda ćemo raditi knedle od griza. Evo ljudi, vidite ovo. Ajme mile, buki moje, ovo će biti the best. Vidite ovo. Sad još imamo pola sata da se otkuva. U to vrijeme ćemo napraviti knedle. A zato trebamo griz, ulje, jaja i malo soli. Sad ćemo da ubijemo 2 jaja i to dobro izmučkat. Ovako. Hop. Tako. I dobro ga. Sve je u zapjestu i kako se mucka, vidi ovo. Kad se to napravi, stavimo ulje. Kako smo rekli, stavlja se ulje skoro toliko koliko jaja, znači da je nekako na isto. I onda to opet izmiješamo. Lijepo se to pomiješa, malo posolimo. Ne trebamo puno, zato što je i ovako nekako. Evo, dodali smo sol i na kraju griz. Stavit ćemo sve ovo. Skoro sve. Evo. Evo. Treba da bude gusto, ali ne skroz gusto. Evo.
fantastično. I sad će pola sata još treba da to odmori. Evo, sad poslije 5 sati kuvanja juhe ćemo sad još na kraju precediti. Idemo ćemo ovako. Polako. I da nemamo ovih velikih komadića, ovako. Evo, super. Možemo. Ovako. Evo, sada imamo žutu juhu, jel vidite to? Bez nikakvih ništa. Stavimo nazad. Neki ljudi zakuvaju još sa vegetom, mi ovaj put nećemo. Ćemo napraviti samo još knedle i staviti mrkvu i meso lijepo u tanjur i onda smo gotovi i onda ćemo jesti. Ajmo sad na brzinu. Evo radimo sad knedle sa grizom. Evo ovako stavimo, juha treba da bude vruća. Stavimo malo žlicu u juhu i ovako. Ovako, ovo će biti dosta. I stavimo unutra i nek pliva. I to ćemo sad, zavisi koliko hoćete knedla, ne trebate sve. Evo ovako. Možda malo manje, ja volim velike knedle, moja mama voli malo manje, ali, kako kaže naša teta Marta, svako po svoje. Stavili smo sve knedle sad unutra, kuva se, sad će se to na polakoj vatri 20 minuta. Evo, juha je gotova, još stavimo peršun, evo ovako, ili parsley ili god, bilo bi bolje svježi, ali je već zima skoro, pa nema više, evo ovako, evo vidiš ovo, buki moj, tako se to radi. Znači mi smo radili sa knedlima, ovako vam izgleda, mogli bi mi raditi sa rezancima, kuglicama, ulivancima ili samo juhu, kako god. Znači, sad smo to stavili unutra, završili smo juhu, stavit ćemo mrkvu, meso i juhu i staviti na stol. Sad ćete vidjeti kako to izgleda na kraju, pa želim vam dobar tek. Evo sad smo stavili unutra meso, naš rep goveđe, mrkvu i ostalo povrće. I sad stavljamo juhu i knedle. Evo ovako. Inače možete jesti govedinu i posebno. Ljudi jedu sa hrenom ili samo govedinu. Ovako. Vidite, to izgleda super. I to je goveđa juha.